Vuk i Roda. Po žrljevom Vuku stala kost u grlu. Pokušavao je da je izvadi, ali nije mogao da je pomeri ni gore ni dole. I naravno ništa nije mogao da jede. Prirodno to je bilo strašno stanje za pohlepnog Vuka. Zbog toga je brzo otišao kod Rode. Bio je ubeđen da će se Roda svojim dugim kljunom moći da mu izvadi kost. Ako mi izvadiš kost iz grla, nagradit ću te veoma bogato, reče Vuk. Rodi, kao što možete zamisliti, nije bilo svejedno da zavlači svoju glavu u usta Vuka, ali je ipak pristala. Kada je Roda izvadila kost iz Vuka, on pođe svojim putem. A moja nagrada? Uznemireno povika Roda. Šta? Reče mrzovoljno Vuk. Zar ne shvataš? Zar nije dovoljno što ti nisam odrizao glavu dok je bila u mom grlu? Ne očekuj nagradu kada služi zlu,